I ove godine vlada veliko interesovanje učesnika za Vurdijadu, manifestaciju po kojoj je Babušnica poznata i van Pirotskog okruga. Više od 180 učesnika takmičiće se u tri kategorije. Osim Vurde, nagradiće se i najbolje pripremljeno jelo po tradicionalnoj recepturi i najbolje uređen štand. 41 izlagač u kategoriji Vurde, jela nacionalne kuhinje 41 ili 42 i 87 izlagača. Uh, u, u delu, u delu uh, sajamskom delu. Sad možda je tu neki broj plus, minus, jer uh, sada je upravo danas i, i, i uh, ovih dana se vrše provere od prijavljenih da li, da li neko odustaje, ne odustaje i tako još neki detalji se završavaju, ali oko 180 izlagača će biti uh, prisutno. Uh, što se tiče samog programa na, na Vurdijadi, od 12 sati će biti uh, svečano otvaranje na kreći program na glavnoj bini, Uh, tu će biti zdravičar, neko će se obratiti ispred lokalne samoguprave, nadamo se predsednica. Uh, I uh, promotor će biti Lepi Brka, ove godine i Saša Mišić. Ovo godišnju manifestaciju pratit će kao i i godina bogat kulturno-umetnički program. Defile i nastup folklornih ansambala organizovat će Dom kulture ove opštine. Narodna biblioteka Babušnica organizovat će program Lužnička orata, gde će stvaraoci ovog kraja predstavljati dela na lokalnom dijalektu. Stamenković dodaje da je ova manifestacija značajno doprinela povećanju proizvodnje ovog mlečnog delikatesa. Mi imamo dokumentaciju ovaj vodimo uredno i u prijemnom listu kada se prijavi u kategoriji vurde oni popunjavaju broj ovat, broj grla stoke, krupne, sitne, uh količinu vurde koju plasiraju na tržište, na koji način plasiraju, da li to osnovni izvor prihoda, da li nije. I apsolutno po tim papirima se vidi da je količina vurde svake godine raste. To znači da raste i plasman na tržištu. Do pre 5-6 godina vi u kafani niste mogli da dobiti vurdu kao kao meze možete dobiti samo u babušničkim kafanama, već to sad možete dobiti i u Pirotu i u Nišu i u Leskovcu i u Beloj Palanci i dalje. I u Beogradu ima kafane koje imaju u na meniju, a, tako da i sa im tim raste i, i, i potražnja. Sa im tim rastom potražnje ljudi su prepoznali da to može da bude neki dodatni prihod ili osnovni izvor prihoda i grla krupne stoke kod pojedinih proizvođača su porasle. Imamo proizvođače koji su na prvoj vrdijadi imali dve krave, sada imaju deset ili jedanest i zarađuju ozbiljna, ozbiljna ozbiljan prihod ostvari od, od prerade mleka, to je prodaje finalnog proizvoda, a ne sirovine. Dan pre početka manifestacije biće organizovan koncert Ivane Selakov u sportskom centru Babušnica. Organizator Burdijade je turistička organizacija Babušnice, a pokrovitelj skupština opština Babušnica i Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija.